zadovoljstvo i čast biti kolačar. Kao što vidite, to je javno preuzeće i lokalna samouprava i te kako pomažu i crkve i manastire. Meni je drago što ću ja lično biti kolačar, ali naravno i javno preuzeće i vodovod. Tako da, eto, nadam se, bit ćemo dobri kolačari i dosta ćemo. Po svim našim sugrađanima bih želeo da čestitam praznik i pozdravim pre svega dobro zdravlje i sreću.